Kaman. Sam vatamo, 10 stranac. Jebate koju lovim, pa jevo crveno. Evo. Lijevo crveno. Ja sam do sad se bavo ili kad je pivo u pitanju radi koloniju. Gle ovo je. Ovo ko ne plaća. Ja ga pijem. Dobro, dečki, rekao da ne plaća. Meni mama nije dala novce. Ja, Ajde. Lijevo stranac. To je Ja moram nakon ovog ići. statistička pogreška. I opet nisam pati, opću popuši kažu. A kiše valjda neće. Neće. 14 u 2 tjedna. Dečki, koncentracija. Dosta ne dobim. Spravo plati. Ovo sad ide ladno nakon one vježbe, kužiš. Ovo je ko bench kad napraviš ono dilovne pre. O, pa Miki, pa vidi ovo, vidi izgleda. Tako je, ovo ga umiramo. 1920. Koji šta nisam zapao. Kako je uhvatio mod bio, samo Kojiš, ovo. morat ćemo ponoviti na kraju jer nismo... Pazi, imali smo 19-20, ali smo morali gledati average time onda da vidimo koji je bio. A koji si imao average time? Isto 19, a nisam... Mogu ja da sam malo Imam. Ante, 13, 42, 0, 66, 13... Čekaj. No, ja ti imaš 40. Ti si... Tako je! Ne. Da, Kako ti je, si 66. otkaži kartu za mene, kaj? Šajde dvomku Ti tamo. si 42, ja sam 40. Aj, jebote. Tuko je! Ne plaćam pivo. 13, ti si znači gesta, ti... Ali evo ko plaća pivo. Zapamti, znači ja sam 13.42, ti si 13.40. Aha, neću ti pisat poslije. Na gestat licu, pa ne znam koji. Svi su gestat lit 0, gestat lit 0. Treba sam Zapravo, se možda. trošku za ruku, znao sam. Imao sam film neki da čisto sloši. Ono bilo pivu, evo, to ne vidiš ni radi. Ti si gestat lit 1. Čekaj, u lijevu, a? Da. Ja ti ne znam sam. Znači nisi samo Onda ono tehnološki. vam. Nisi samo tehnološki debil. Aj, dobro. A ti ko da muhi hvataš bio. Ante si mi pojačao nešto. Dobro, bravo. 12. Mogu je lupiti. Slobodno. Držim. Idemo, ti si gestat. Evo da ćemo trošio 12, plaćam 2. Da i smanjimo vrijeme. Znaš šta je stvar? Sad reći vam još jedan stvar, mislim da bi nas ona šišao. Viš ono, Idi uopšte. patka lijevo, desno. A daj pušku. Marija te zove, dobro? Ima najviše ruke, ili kaj? 12.02. Znaš čemu je stvar? Stromosenzor. Znači, evo, upgrade, znači ti si, kojiš on ti napravi ovo lagano smireno ode prema unutra i senzor ga 100% deaktivira. Da. Ti napraviš ovo i senzor te nekad ne uspije uloviti jer budeš brži od toga, kužiš. Jebote, brzo sam se znam. Snimaj, ponovi. Recimo ime. Ajde probaj još jedno odraditi, ali odi tek brzo reagiraj, ali nemoj brzo vraćati. Znači odi samo... Da, ti ko da se bojiš da šudari pa brzo vratiš ruku. Ajde probaj još jedno. Ali realno ne mreš brzo koja, tako da. Ajde, znači slobodno, imaš dovoljno vremena, ti nju vidiš šta ima. Čekaj, šta da idem brzo, ali vraćam ovako. Ne, znači odi, nemoj raditi Stani dalje ovo. malo. Da. Znači odi samo na nju, tu. I imat ćeš dovoljno vremena, brzo imat ćeš dovoljno vremena da napraviš ono sljedeću. Da. Znao sam da ste da gleda. Sad će biti urnebesno ako opet ima isti rezultat. Ne, imat će bolji, ali ne puno. Skeni. Tako. Viš kak je tu. I pička, materina, Miljković. Opet daj brže, sad malo. A kako si 2 izgubio. 15.20. Plaćaš pivicu. Reakcija. Pijem. Ali je 0.75. Znači imamo, prvi je gestat lit 2, To sam ja. To sam ja. Ja imam 20. 13.02, 0.65 prosječno vrijeme. Ali ja sam ih svih 20. Ti si bio taj. Koji si ti bio? Ti i ja smo gestat lit 0, onda ideš ti 13.42. Čekaj, nije mi tu složenost kad si ne finiš, sad će slušati. 13.02, 13.40 je drugi, pa 13.42 i 15.90. 15.79. Nećemo izbaciti podcast. Top, dečki.